gledalci, dobroveče. Ovo je termin rezervisan za TV Slagalicu. Večera će biti izuzetno lep u ovom studiju, vidjet ćete i zašto. A prvi razlog je na poziciji plavog takmičara Vesna Prvulović. Dobroveče. Dobroveče. Sedmi put sa nama. Da. Sjajan, zaista sjajan uspeh. Evo, na samom početku ciklusa imamo sjajne takmičare i takmičarku. Šta kaže suprug? Suprug je zadovoljan, on je imao poverenje u mene od početka. Da, on je to i očekivao. Dobro, onda očekujemo i njega u nekom drugom, da, u nekom drugom ciklusu. Đaci zadovoljni? Jesu. Sjajni ste zaista. Samo tako, mislim, nastavit ćete u četvrtfinalu, ali vidjet ćemo šta će večeras biti. Hvala. Mnogo sreće. Hvala. A na poziciji crvenog takmičara večeras imamo još jednu damu, a to će biti Dijana Lukić. Dobroveče i vama. Dobrodošli. Hvala. Čestitam se našim gledaocima. Moje ime je Dijana Lukić, dolazim iz Arilja, studenta sam filozofskog fakulteta i imam 25 godina. Sjajno, nama je drago da došla jedna mlada devojka i da se prijavila za TV Slagalicu. Na kada te redovno? Evo, da. Već duži niz godina, da. I u čemu ste najbolji kod kući? Pa recimo, ko zna zna. U ko zna zna. Dobro, vi znate kakav god je ishod večeras, pošto je ovo sedma Vesnina emisija. Opustite se, pa pokažite najbolje, a smo svi ćemo biti kako ćete izvaliti. Ona je vaša pozicija, sve je spremno. Prva igra slagalica, možete početi.